Zašto sam došla na ideju tek sad da napravim sajt? Pa ova ideja je u stvari nešto što se kuva u meni već 15 godina. Kada sam pre 20 godina prvi put ušla u učionicu i počela da predajem srpski jezik i književnost, naravno da sam sledila stare, dobre, utvrđene metodičke puteve svojih profesora na fakultetu, svojih kolega i svih onih od kojih sam jako mnogo učila. Ali onda se 2010. godine u Kraljevu desio veliki zemljotres, koji je sve nas Kraljevčane naravno jako mnogo potresao, ali je to bila jedna prilika da ja dobijem ponudu da prisustvujem jednom seminaru za nastavnike iz Kraljeva koji se bavi prvi put u mom životu digitalnim tehnologijama i online učenjem. Posle tog seminara bila sam potpuno inficirana i tada sam odmah dobila ideju kako bih ja to znanje, novostečeno znanje, mogla da primenim u svojoj praksi. Pokušala sam i napravila sam nekoliko puta nekoliko različitih kurseva i ti kursevi su nekako uvek ostajali za moje đake i za ono što radim sa njima u učionici. Sećam se tada kada sam krenula onako baš ekspanzivno sa tim forsiranjem Moodle učenja, moji đaci su na prvi pogled bili oduševljeni i vrlo lako su mi prišili tada prvi moj nadimak u školi i za sad jedini, koliko znam, Matrix Mara. Dakle, to je bilo izuzetno šarmantno i duhovito sa njihove strane i ja sam nekako srasla sa tim nadimkom, ali posle toga svi neki moji pokušaji da napravim sajt onakav kakav želim, svodili su se na to da ću sve to pokušati da uradim sama. I bukvalno sam sa ova dva prsta, ne znajući još dobro ni da kucam sve, uspevala da napravim neke materijale i da to podelim na svom sajtu koji sam sama plaćala i koji je uvek bio na ćiriličnom domenu, zato što mislim da je ćirilica na internetu jako važna i da treba da je ćirilicu u svakom smislu negujemo. Međutim, nikada nisam bila nekako zadovoljna i činilo mi se da svaki put to nešto ostaje nezavršeno, nedovoljno dobro. A u međuvremenu tu moju vrednost i to moje znanje prepoznali su mnogi ljudi i onda sam počela da radim u različitim projektima, dakle da primenjujem sva ta svoja znanja, ali istovremeno i da učim još i da učim mnogo više i da počinjem da primećujem i te neke sitne detalje koji su u stvari jako bitni u bilo kakvoj vrsti online edukacije. Tako da mogu da kažem da je 15 godina ova ideja sazrevala polako u meni i da sam rešila ove godine da konačno stavim tačku, da napravim jedan krug, da ostvarim jedan svoj cilj. A kako će se to dopasti drugima i koliko će im služiti, pa ja se iskreno nadam da će mnogi naći, mnogi dobiti od tog mog rada i da ću na kraju krajeva i ja se negde nekako pomiriti sa tim da ja u svojoj suštini, u svojoj biti jesam profesorka Marina.